Dobrodošli na vidom. Danas ja i Mijac igramo futbol u Hiljadarku. Ćao ljudi. Lajkujte video, subscribeujte se na kanal. Mi ćemo sada krenemo da igramo. Moja polovina je ona. Mijac, daj moja lopta. Šta me gađaš u glavu? Nije gdje sam, ali ide šutne. Teo si da me gađaš u glavu. Nisam. Pada ti. Pa šta ga? Šta me ono je bilo? Strahinja! Jel imaš ti zaštitnu foliju? Da. Imaš? Pa dobro, pukao ti je telefon. Na to. Jel od kad? Na juče. Juče, okej. Normalno da je crveno. Nije jedna proslava. Strahinja, uradi sklekove kada daš go. Moraš da pričaš u videu si, brate. A daj! Pričaj u videu si, bre. Krinđo je. Moraš da snimaš lopku. A to što sam ja znevčio skakavca ništa. Vidjel se? Strahinja, imaš baš dobar zoom. I bilo je ljudi stativa, znači negdje tu je pogodilo. Da je ljubimo. Beži kamer, male.
šta je ovo? Kamer mu namrzi da hoda. Ne, nego lepše ovako. Kad vam se snimaju samo noge. Imaš baš strahinja dobro zoom. Dobro. Dobro. Koji balon? Ništa. Strahinja pričina što ljudima. Znači, ja imam masku. Wow, to niko nije provadio. Ljudi, ovo što je ovo rekao, niko, znači niko nije mogu da provali. Lele, kamer može da malo zaslužiti. Lako bi, strahinja! Jeba ga, puko, brate, puko mišić. Strahinja, nazad tvoju YouTube kanalu. Moram da pauziram. Ljudi, malo smo napravili pauzu zbog mijeta. Strahinja, dođi ovamo. Bio sam ga. Pogledaj kod mene na kameru. Ej, da ću te jedan dan gol. Wow. Alo, snimaj. Nema gola. Aha. Pa strahinja, pričaj nešto. Sklekovi, strahinja. Friendly fan, do you like that? You'll see canal. Yes, I'm going to do it. Bye. Drasno smrte, vreću u nos. Au! Si dobro? Slahinja, znaš koliko je čudno kad te snimam izbliza sa zoomom? Čekaj, da vidiš? Da vidim. Ništa. Ništa mu nije. Ajde, bip, bip! Daj malo. Možda snimaš 48 minuta. Ne. Ali još toliko može. Još 48. Da li mi seri? 3, 2, 20, god. A čekaj, do koliko idemo? Da. Do koliko idemo? 5! A morate, hoćete i da pokažete kako dajete hiljadarku? Da. Jede. Ali u prošlom videu niste pokazali. Zato što nismo se setili, zaboravili smo skroz za hiljadarku. Ali ovog puta pokazujemo. Znači, vi ćete, kad budemo završili, vama će tu da traje sekundu, a mi ćemo minut dva da tražimo novčanik i tako to.
Давай. Чекай, Анзум. Фокус. Леп фокус на Страхині. Страхиня саме на тебе фокус. Та за те, що сам стисну на тебе. Ево і на м'ята сада. Біла статива, люди. Але ставить фокус на лапку. Чекай, де ми стаємо. Стави фокус на лапку. Стави фокус на лапку. Да. На нашу малу пластичну лапку. Люди, сад во мне на треску, я не врат. Mi igramo futbol na 30 stepeni. Znači, koliko je? 4 i 3? Ne, 3 i 3 nije brašno cijelo. 3 i 3! Igraju ljudi do 5, mogu da, ja se, da se vidim? A? Da okrenem kameru na sebi. Ljudi, možete da me zapratite na YouTube-u. Miloš Pro 1, 2, 3. Njega, Mijat, donje crta 0,5. Na Instagramu isto tako. I na Instagramu, ja ne znam kako se ja zovem na Instagramu. Vidjet ću tu. Tako da, ajde igrate. No, je moja lopta bila. Njegova? Nije moja. Nije moja. Inače, opet kažemo, imaju iste patike, ali nisu braća. Gledao sam njihov video i zato znam. Ajde, Strahinja. Četiri, tri. Ne mogu da radim pjevi. Ti ne znaš kako ga, ali da? Kako bre? Ti ne znaš da radiš kako. Nisam ni snimio to mi je te. Četiri, četiri! Da vidimo Strahinju. I onda je vinao. Čak i nemo im out. Mijat jede. Šta jede? Daj mi šljivu, mama! Ajde! Ajde, igrate još. Ovo je final! Runda. Znači, pazi se, Strahinja. Dobre, pobjeda! Strahinja, na šta se dešava? H? Mijat, bre! H? Ma, bre, evo, preš. Hiljeva. Okej, ljudi, Mijat je pobedio. Tako da, da vidimo njegovu reakciju. Tako je, bre, naći sam. Sklekovi neki, Mijate. A? Sklekovi. Sliju ne mogu. Drže. Znači, evo, Strahinja ti sada kaže. Vidimo se kad uzmemo par. Mani! Ljudi, ipak nije hiljadarka, ne mogu da nađe hiljadarku. Sad tražio sam po celom ovom nisam ništa. Tako da dajem u 500. Jesi srećan? Mani, mani! Ok, ljudi, sad ćemo skačemo u trambolini. Ne. Nećemo to da snimamo, nećemo. Ok, ljudi, Strahinja će da odjavi klip. To je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sledećem. I poz!